predstaviti aplikaciju mGuard na mobilnom telefonu. Ona čuva korisnike gde god da su u svetu. Kako mobilna aplikacija čuva korisnike? Dobro jutro, Viktor, i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Od čega ih čuva? Pa, čuva ih od bilo kakve opasne situacije. Napravili smo da korisnik ima na jedan klik praktično bilo koju hitnu službu na raspolaganju, gde god da se nalazi u svetu. To znači ako pritisnete, na primjer, hitnu pomoć, a nalazite se u Njujorku ili Moskvi, on će zvati lokalnu hitnu pomoć bez obzira gde se vi nalazite. Dobro, šta još? Vidimo, tu ima vatrogasci, policija. Jeste, porodica, šlep služba, taksi. I, na primjer, kada pozovete, kada kliknete na dugme za porodicu, on će prvo njima poslati SMS sa vašom GPS lokacijom, tako da... Vašoj porodici, odnosno one koje vi odaberete, ja? Jeste, ili policiji, mislim, zavisno šta pritisnite, poslaće prvo vašu poziciju gde se tačno nalazite i onda će uslediti interfonski poziv, tako da taj neko koji primi poziv može da se uključi u vašu situaciju gde šta god da se dešava. A imate i na raspolaganju panic taster, znači vi praktično iz džepa možete 4 puta da pritisnite panic taster, ovo dugme za paljenje i gašenje telefona, i on će isto to uraditi. Poslaće prvo SMS sa vašom GPS lokacijom da znaju gde ste, i onda će vas uključiti interfonski. I to je trenutno besplatno i može da se koristi. Dakle, aplikacija radi. Jeste. Izbacili smo na tržište, ima već par meseci. Imamo korisnike svugde u svetu. Dakle, nije određena lokacijski samo za Srbiju. Ili morate da imate srpski broj da biste instalirali tu aplikaciju? Može da se koristi bilo gde u svetu. Raspoloživa je trenutno na engleskom, srpskom, i napravili smo saradnju sa pakistanskom ambasadom, tako da je raspoloživo na urdu jeziku, koja priča 200 miliona ljudi, tako da za sada imamo 3 jezika. Znate šta, zvuči vrlo praktično, još pogotovo što je za sad besplatno. Ne, te funkcionalnosti će i dalje ostati besplatne, samo što planiramo da uvedemo neke nove stvari, tipa kad krenete na put, da ne morate da se maltretirate, čekate u redu za putno osiguranje, nego, na primjer, možete to da dobijete automatski čim izađete iz grada. Radimo sad trenutno na tome. Odlično. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste nam predstavili mGuard. Hvala vam. Probajte na mobilnom telefonu, besplatna aplikacija, ništa vas ne košta. Hvala.